Pa jeste, to je jako bitno. Masa ljudi, klinaca, pogotovo ti koji ono, mislim to što sam spominjao, masa publika koja izlazi, u stvari sad trenutno, oni ne znaju neke osnove koje su se dešavale. A sad, ne moraju oni da znaju, nego problem što se poslednjih 20 godina, možda 15, nije ni spominjalo u muzici mnogo, u repu, to šta je osnova, šta su koreni. Ljudi ne znaju uopšte ono four elements, šta je ono, ne znaju te neke osnovne stvari, ali kao izlaze na hip hop. Mislim da bi ono, da ipak, mislim ja sam zauvek da se reprezentuje dalje taj four elements fazon, ono, zato što mislim da treba da se ono, te stvari povezuju koliko da su otišle svako u svom smeru. Nažalost je sad tako da ono je podeljeno reperi s reperima, grafiti crtači sa svojima i brekeri džuskaju, ajde oni su pa oni su možda i najviše ono u tom old schoolu ostali ono DJ-evi furaju najmanje hip-hopa, ali dobro, opet. Opet, koliko je bitno da radiš nešto pre nego što predstaviš proizvod? Pa da, Koliko je bitno je, bitno da bitno je. radiš na sebi? Bitno je da ono, ne možeš kao odmah sada poslušaš si dve pesme i odeš u studiju, napišeš tekst i misliš da si ti reper. Ne, ono, bitno je, okej, i snimati i nastupati. Bitno je iskustvo, ono, naravno, ono, dosta. Mislim da tek posle, pa ono, godine su bitne, ono, da prođu, da bi ti shvatio gde si, šta si, ne možeš u startu da izgradiš svoj fazon i svoj stil, ono, znači to je nemoguće, ono, gledam, uglavnom ljudi tek posle 10 godina, ono, neki svoj trip nađu, ono, i izgrade svoje ime, ono, otprilike posle 10 godina.